se nisam budila, ako ma to... Serija kida, već. Ja došla i vidim Anastasiju. Sinoć epizoda bila top. Ne, stvarno je... Ja se zaduševila. Ovo je baš dobro izgleda. Pustit će na radio Srbije. Promaš, kako je promaš? Promaš, tako. Top 5 može. Dobro je. Ona jače misljena kad pada u bazen. Možemo iskupati. Da, da, da. Ono onako, to je kao modelo. Ona je praćala. Naravno, nisu snimili. Baš vidi da su neko svetski, neki svetski nivo, što nema veze svoj naš. Da, bre, ja sam rekla od Zorice, baš kao da je napravila revoluciju. Da. Unapred. Izbacuje ceo album sad. I nije, ona nema vulgarnosti, nema... Ona je tako, ona je... Tako, ona mama. Mnogo je specifična, mnogo. I njen glas, ona nema veze, što... Upam, nema veze sa mamom. Njoj nikad, po meni, njoj nikad nisu stavile te pesme narodne. Ona je tako malo taj neki svetski fazon, znaš. Ubije. Dobro ubija. Kad ubija miševe. A šta ubijaš da? Dobro ubio si je. Čekaj, nemoj da maltretiraš Boro. Koga? Eto, vidiš da je značio onaj pauk nešto juče. Da, kad je prešao. I sad ti rekla, juče sam kad sam ležala ovde, ti si bio u WC-u. Da. Ja sam ovako legla i prošao mi crni pauk preko face. Da, to je sreća. Ja sam rekla, Ani, to je sreća. Viš da sam danas sreća. A vidiš da znači. Ma kakvi to ne postoji to. Postoji. Ma kakav pauk.